ove nedelje ljubavni poziv otkriva. Nadam se da ste se udobno smestili i da možemo da krenemo. Ono što bi poznati da sakriju. Da, na primer, me to pitaš dok sam imala 25-6, ja bih ti dala jedan odgovor. I deli sa vama. Zaista ne volim da iskačem iz frižidera ljudima. Ono što čuvaju za sebe. Kucaraj na šlus. Sad se ja plašim. Potpuno iskreno sa Anastasijom Ražnatović. Koliko je teško zapravo ostati čovjek? Jako mi je to jako važno. Cecom Ražnatović. Nikada nikog do sada nisam volela kao što sam volela Željka. Stevanom Radivojevićem i Dušanom Lazićem. Uvek ćemo biti prijatelji, lojalni. Jelenom Ocokoljić i Ognjenom Kikinđaninom Kikijem. Ja dignem frku bez razloga. Biljanom Spasić i Milošem Nadaždinom. Ti veruješ Milošu ovo? E, sve ću da ti kažem ja. Šou se nastavlja sa Ljubomirom Tozevom. Radnim danima u 22.50. Blic TV.